dečko? Njegov prirodno buđevi smrad ne otlaiše se samo rendanim zlatom. Rendanim zlatom? Zar ne možemo da nađemo jeftinije sastojke? Ovako posebno jelo košta svaki uloženi franak. Mora da bude pripremljeno samo od najboljih sastojaka i treba ga jesti samo najboljim srebrnim priborom, sedeći na najboljem nameštaju. Ovo nije stolica koju sam naručio. Da, pa znaš, nije bilo na lageru. A ova viljuška je plastična, ofarbana srebrnom bojom, zar ne? Monsieur, ne mogu da pripremam hranu u ovakvim uslovima! Fancy restoran. Mesije Sunđer Bobe, iako je ovo direktno kršenje pravila razmjene kuvara, uvjeravam vas da ovi poljupci nisu samo formalnost. Iskraj mi su. Siguran sam da je ovo samo početak dugog i... Moje vreme ovdje istaklo. Ponovo sam zvanični radnik Keba Krabe. Izvinjavam se, mesije Sunđer Bobe, ali vidite, moje mušterije su prilično zavoljeli vaše kebine pljeske. Kebine pljeskovice, umalo da zaboravim. I ove bebice pripadaju Keba Krabi. Zbogom! Čekaj, još samo jednu! Žao mi je, ali moram da idem. Kod Keba Krabe propala firma. Upropašten sam, gotov. Alo? Tatice, kući nam je puno provalnika. Ne, to nisu provalnici, biserka. To su samo ljubazni utrivači dugova. Gospodine Krabo, recite im da me puste! Aha, znaš, dok ne nađem pare koje dugujem, plašim se da ćeš ostati s tom finom gospodom. Prodali ste me? Ne, prava reč je Fabio. Oni zadrže tebe, a ja čašice na kolenima. Ajde, bato! Bednici! Gospodine Lešnuk, sve sam izgubio. Bankrotirao sam. Vi vaš otpada jadla su sve što mi je preostalo. Ne baš. Moj razmen je, eto, došao kraj, tako da ja i moja jela